Danas pravimo piletinu punjenu tikvicama. Za ovaj recept nam je potrebno 500 g mlevenog pilećeg mesa, malo žutog sira, tikvica, bilo koji beli zrnasti sir, ovo je rikota, parmezan, malo soli, malo bibera i malo ulja. Ako vam se dopao ovaj recept, zapratite naš kanal, a mi se vidimo sledeći put. Ćao! Ćao!